И соврать. Да. Dobro večer i dobrodošli na završnu tribinu književnosti i medija, tema koja je pokrenuta pre tri utorka u Srpskom književnom društvu, a negde inicijator čitave ideje bila je Vesna Trijić, kritičarka u Blicu, koja je pozvala Jasminu Vrbavac i mene da zapravo negde promišljam u mesecu novembru šta je danas zapravo književna kritika, kakva je njena, dakle, uloga i kako je zapravo njeno mesto danas u medijima. Da li je ona negde određena isključivo prostorom koji se u novinama pre svega sveo gotovo na jednu vest ili na jednu reklamu? Da li je problem samo u ekonomskom smislu ili u promeni koncepta uopšte današnjih medija, a pre svega novina i časopisa? Dakle, da li kultura i danas može da bude nešto što zapravo određuje koncept jednog časopisa čitavog i da li je kultura nešto što treba da bude i dalje kao nosilac i novina i prepoznavanje novina i koncepta same uređivačke politike? Sa druge strane, da li je prisustvo književne kritike ili sve manje u medijima danas jedini razlog za to ekonomske prirode ili se zapravo i sama književnost koliko promenila, toliko promenila i lice književne kritike, pa i neki glas koji zapravo više ne znači ono što je značio možda nekada. O tome večeras sa nama će razgovarati Ljiljana Šok, Vladimir Arsenić i Aleksandar Jerkov. Teofil Pančić će nam se takođe pridružiti na ovoj tribini, trenutno na putu očekujemo da stigne, ali ćemo evo dakle krenuti odavde i pitati se koliko je zapravo ovo stanje u društvu negde i kriza kritike i kriza promišljanja društva, a samim tim zapravo i kriza književnosti same. Pa evo sad, ne znam kome, dakle, da dam uvodnu reč. Ljiljo, možda vi da počnete? Ajde da počnem ja. Ja sam kao starovremski štreber pripremila neke uvodne teme i teze za razgovor, pa ako do toga dođe, proširivaću ih s nekim novim prisećanjima. Moram da vam priznam da sam nerado pristala na ovaj razgovor i da inače sve bezvoljnije pristajem na učešće u razgovorima ovoga tipa. Između ostalog i zato što nakon 4 decenije bavljenja književnom kritikom, skoro 4 decenije, vidim sve manje smisla u pozivu kom sam posvetila život i ogromnu energiju u veri da vrednovanje u umetnosti stvara i unapređuje celovit vrednosni sistem u jednom društvu i vremenu. Kad se danas osvrnem na te 4 decenije ovakvih ili sličnih razgovora koji obično započinju formulacijom kriza književne kritike, kriza mesto, nikakvo mesto kulture u sistemu i tako dalje, mene lično obuzme ili apsolutna malodušnost zbog koje sam i morala da pribeležim ono što hoću reći, ili, što je možda još neobičnije s obzirom na iskustvo i dužinu tog iskustva u ovom poslu, gnev, neka vrsta gneva i besa. Naime, zapitam se pred kim, kome, zašto, ili narodski rečeno za čije babe zdravlje i moje kolege i ja zajedno sa njima, uvek, ali uvek, a pretpostavljam da je u pitanju odnos prema književnosti i odgovornost prema poslu kojim se bavimo,
prihvatamo da zaista godinama raspravljamo o krizi književne kritike, o mestu i ulozi književnosti u društvu, o značaju kulture kao identitetske kartice, o moralnom integritetu i materijalnoj bedi ovog poziva, o vrednosnim kriterijumima, kad čak i spremni da se međusobno okrivljujemo zbog očiglednog urušavanja čak i onih svojevremeno dostignutih vrednosti. Danas mi kad izgleda da u dobrom broju nas, književnih kritičara klasičnog tipa, praktičara koji godinama strpljivo pratimo takozvanu tekuću produkciju i uvek nanovo u okviru svojih znanja, iskustava, ukusa, pogleda na književnost i svet, gradimo argumentaciju u raznoraznim tekstovima sa ciljem vrednovanja i razdvajanja žita od kukolja. Dakle, da u nama takvima sve ovo vreme boravi jedan mazohista ili idealista ili savremeni Don Kihot ili potencijalni nostalgičar za vremenima velikih dela, ideja, dobrog stila, plodonosne mašte i svega onog što se na očigled čovečanstva već decenijama polako ili sve ili ubrzano topi i nestaje pred savremenom civilizacijom poklonika novca, brzine, površnosti, skandala, 5 minuta slave ili barem oročene moći, ako se već ne može dosegnuti ona neoročena, čitaj doživotna. Živimo u vremenu kada se vratolom tempom obistinjuju prognoze najradikalnijih pesimista, a najlagodnije egzistiraju i najbrže se uspinju na društvenim pozicijama zvanični optimisti, bez pokrića, šarlatani, zabavljači, vešti prodavci magle, kiča, sentimenta, istorijske veličine, mističnih znanja, nerasvetljenih tajni, teorija zavere itd. itd. Živimo već više od 2 decenije političkog dansa makabra. Istovremeno se odgovorno i zainačeno pojavljujemo, kažem, na gotovo svim razgovorima o ulozi kulture, o krizi književne kritike u zemlji kojoj, ali baš svako, može biti sve. I predsednik, i premijer, i ministar, i diplomata, i direktor kulturnih institucija, i ako poželi guverner, etc., etc. I svako sa tog mesta može i nestati, bilo da ode na slično, ili da ode u bestragiju ako na vreme ne promeni ili partiju, ili ako ne poveruje da mu je profesionalni život važniji od partijskog. Živimo u vreme kada ne znamo vlasnike medija u kojima sarađujemo, a ako i znamo, često bi bilo najčasnije da u njima prestanemo sarađivati. Živimo u vreme kada nam daju ili ne daju 2 minuta nakon sporta prevremenske prognoze, da što je moguće brže i jednostavnije izvrglamo neko mišljenje o nečemu koje nikoga ne interesuje. Novinari nas često presreću sa stereotipnim ili vrućim pitanjima oko nekog kulturnog skandala, obično oko neke problematične, kaže se, nagrade i njene dodele, oko nekog izdavačkog poduhvata ili promašaja,
godišnjice rođenja ili smrti nekog pisca. Prekidani smo u pola rečenice. Mehanički nam se obećava da će tekst koji smo rekli ili poslali biti korektno prenesen. A kada tekst izađe po ko zna koji put, se uverimo kako je sve relativno i kako je iščilala iz tog teksta baš ona neka aktuelna poenta, na primer, nekome nezgodna zbog njene grke ili nepodobne aktuelnosti. Moja omiljena mera u dosadašnjem objavljivanju kritičkih tekstova uglavnom je bila angažman, dugogodišnji angažman u časopisima, u književnim časopisima, naravno. Ono što je ostalo od njih, čini mi se da je danas pravo čudo individualne upornosti, dovitljivosti i preživljavanja u kojemu smo prvaci sveta, uz bezobzirno ignorisanje svih onih koji bi se između ostalog i održavanjem časopisa trebali baviti, od Ministarstva kulture do lokalnih samouprava. I već smo i navikli i oguglali na ono cinično pozivanje da se snađemo na tržištu, te tako, eto, uglavnom i u časopisima odista se snalazimo na tržištu. I tu smo došli zapravo do te pune mere pogubnih, zaista pogubnih rezultata celokupne nam kulture, pa i književnosti također uveliko, prepuštene u svim svojim segmentima tom snalaženju na tržištu. Na kojem i na kakvom tržištu? Na poslovično siromašnom tržištu, na neukom tržištu što se književnosti tiče, u veliko nepismenom tržištu, na tržištu nezainteresovanom za pisanu reč, ako nije ogoljena, estradna, tračerska, sladunjava, skandalozna, prizemno provokativna, trivialna, taman i onoliko kolika je većina njenih kupaca. I tako smo nakon prethodne dve decenije narodno-knjiškog fenomena tržišta knjige dospeli do njene lagunizacije, do njene večernje novostizacije, do poplave voditeljske književnosti, do književnih top listi na kojima ima svega izuzev književnosti. Ja istini za volju nikada nisam ni preterano verovala da je književni kritičar baš to, posrednik između pisca, njegovog dela i publike i čitalaca. Ali sam verovala u njegovu funkciju posrednika između savremene književnosti i onoga što će jednom biti književna istorija. Možda me upravo ta tanka nit nade u čoveka kao razumno i estetski prijemčivo biće, sa koga će se možda vremenom oljuštiti slojevi efemerija, budalaština, moda i lepljive svakodnevice, možda ne kažem to, i zadržava u poslovima književne kritike, kad joj vreme nije, i kada samoj sebi izgledam kao nekakav zalutali dinosaurus na nekim promocijama koje bi da časkanjem, svirkom, opuštenim voditeljima i inim akrobatama uz kritičko slovo kao nužno zlo pomire lepo s korisnim i književnu vrednost s njenim minimalnim tržištem.
Nekada sam verovala da je kritičar dužan da pročita sve ili gotovo sve. Možda je u ono vreme kad sam počinjala to bilo skoro i moguće. Te da je njegov uvid u produkciju nešto što ga prizemljuje u realnosti i što mu kvalitativnom rasponu književnosti daje tom kvalitativnom rasponu nekakvu sliku u okviru koje može u svojim ocenama da se kreće. Takav mi se stav, na primjer, evo već treću godinu kao članu Ninovog žirija za roman godine, vraća kao svojevrstan bumerang. To radim zapravo, čitam sve što izađe. A uvid u te sve romane ispunjava me istinskom zebnjom i skepsom. Skepsom prema budućnosti ne samo romana, kao jednog segmenta književnosti, nego i skepsom prema budućnosti naroda, koji sa tako malo anahronih i državi tema, sa tako malo prežvakanih ideja, sa tako malo posustale imaginacije, a sa takvim viškom socijalne i emotivne neinteligencije i naročito viškom elementarne nepismenosti, promišlja i pomišlja da je uskočio u nekakav relevantan savremeni književni vuz. Kad ovo kažem, više i ne govorim o piscima kojima je čitanost okrilatila samopouzdanje, pa iskreno misle ili i javno netrepnuši saopštavaju da piscu nije neophodno znanje gramatike, pravopisane, daj Bože, i sličnih suvišnosti za književnost, jer zato, za Boga, postoje lektori i korektori koji uzgred ne postoje. Više ne postoje ni u nekada renomiranim izdavačkim kućama. Pri tome, neretko, korice tih romana krase i kritičarske ode. Valjda sve u duhu uspešnog prilagođavanja tržištu, kojim znamo i vidimo i uveravamo se svakodnevno, vlada reklamokratija koja, ako može da proda deterđente, pivo ili slatkiše, ne vidimo zašto ne bi mogla da proda i knjigu. Kritičar u godinama svoga rada može i da pogreši, sasvim prirodno. Može i vreme da ga pregazi. Ali sada ne govorim o tome. Danas čini mi se da se od njega očekuje da bude samo isključivo promoter ili da ga i ne. Danas od njega i pisac, i izdavač, i mediji, u velikoj mediji, pa i publika, unisono gotovo, očekuje dobru, lepršavu, duhovitu i pamtljivu reklamu, a ne argumentovano mišljenje, nikakve nijanse za Boga, nikakvo pro et kontra, nikakvu dugu i ozbiljnu i dosadnu priču, nikakvu sumnju i nikakvu zapitanost. Tu više nije stvar u gušenju slobodnog i kritičkog mišljenja, nema više niko vidljivo da ga guši, već u gajanju nemišljenja kao pogleda na svet. Tako dobijamo najčešće i one najčitanije, najpopularnije pisce, samopromotere, tumače vlastite pouke, poruke i genijalnosti i vlastite poetike. Sve češće imate situacije da pisac o svom najnovijem delu među prvima napiše svoj tekst. Tako dobijamo zapravo
cirkus, imitaciju kulturne atmosfere, ali i arenu u kojoj je bespoštedna bitka za čitanost među nečitačima jedna od sportskih disciplina. Bitka za ono isto tržište u kojem će se, ajde da dam jedan skoriji primjer koji mi je bio veoma smešan, recimo Marko Vidojković podsmevati Ljiljani Habjanović, u kojim će jedna voditeljka izjaviti da mora za Boga čim prije napisati roman, i upravo ga piše, jer su to učinile sve njene koleginice, pa sad nema smisla da se ona otima tom romanopisanju. Kad sve to posmatram, kad čitam kulturne i nekulturne dodatke i nemam strpljenja da gledam TV, učini mi se da je možda došlo vreme, i to baš na ovom mestu i u ovoj sobi gde sam pre 38 godina počela, da se javno izvinim svim onim ozbiljnim piscima čijim sam delima u svim ovim decenijama nalazila i mane i zamerke, zbog čega su se ljutili i razljučivali, a neki među najboljima Boga mi i zahvaljivali kad prođe vreme na dobronamernim primjedbama i donosili sledeće rukopise na čitanje pre objavljivanja. Da nije tužno i čini mi se obeshrabrujuće upravo za one najbolje i dobre pisce, bilo bi ovo vreme i smešno. Vreme reality show. Vreme Pink Weltanschauung. Vreme punoće praznine. I pohvale ludosti. I koje čega drugog. Hvala vam na pažnji. Hvala, da li ste se nadovezali. Evo, Ljilja ovde, dakle, ovim izlaganjem je otvorila nekoliko tema, ali prosto i ono što je stajalo u najavi ove tribine, a to je da li je danas književna kritika vrednovanje ili sama reklama. Vlado, sa jedne strane ti imaš iskustvo pisanja za novine, dakle pisao si za Danas, sada pišeš za e-novine, pretpostavljam da prostor nije nešto što je, dakle, bitno sada kada pišeš u jednom virtualnom prostoru, ali koliko je, dakle, tvoj pogled na književnost i tvoj pristup u samoj kritici možda promenio i sam mediju u kojem objavljuješ? Pre svega, se zahvalim što ste me pozvali, kao i gospođa Šop i ja se osjećam na neki način ovde nevoljnim gostom, iako mislim da ukoliko dođe do nekog dijaloga, on može da bude produktivan i zato sam se i odazvao. Pa ja ne, iskreno, gledano sa strane medija, jedina razlika je u tome što, u stvari postoje dve razlike, dakle, prva je u tome što je na internetu na neki način tekst neograničen, dakle vi niste limitirani određenim brojem karaktera, možete da iznesete svoju argumentaciju na, da kažem, većem, prosto širu argumentaciju ukoliko to volite, želite i imate šta da kažete, to je jedna stvar, a druga stvar je naravno dostupnost interneta u današnje vreme, ona je gotovo, jeli, mislim, opšta, nema, mislim, ne mora svako da kupi Danas, jeli, u kom sam radio, da bi, koji izlazi u, jeli, prilično ograničenom tiražu, da bi stigao do teksta koji ga zanima, ukoliko ga zanima moj tekst. Dakle, on je relativno vidljiviji. I to su, čini mi se, dve razlike, ja ne vidim, ili ja prosto ne znam da iskoristim, postoji i takva mogućnost, jeli, da ja ne znam da iskoristim hipertekst i takva neko virtualno okruženje da bih prezentovao stvari na drugačiji način, čini mi se da, jeli, eto imam priliku da se pod znacima navoda raspišem i to je nešto što je, jeli, značajna razlika i, kažem, to što, eto, e-novine imaju tu sreću da ih čita gotovo čitav region i, naravno, čitav svet, ukoliko to nekog zanima u belom svetu, i, eto, mogu da dođu do nekih koliko toliko
sad, što zavisi naravno duku sa publike i onih ljudi koji me čitaju, dakle, do poznanih ili nepoznanih informacija. I ono što je zanimljivo, jeli, mada je to bilo i u danasu, pošto i danas na neki način svoje tekste objavljivao na internetu, ljudi imaju priliku da ostave komentar, da se posveđaju sa mnom, da me pohvale, da me iskritikuju, što je meni na neki način zgodno, zato što možda služi kao neka vrsta korektiva. A što se tiče, dakle, samog pristupa u pisanju književne kritike, da li je dakle, pisanje na internetu negde uslovilo malo drugačiji pristup, drugačiji diskurs ili drugačije lice tvoje književne kritike? Pa ja se nadam da nije. Mislim, ne mislim da jeste. Moguće da jeste, ja da samo to nisam osetio. Kažem, jedino što, eto, na neki način imate priliku da prosto izložite argument, pošto ste u danas u konkretnom bili, mislim, ograničeni na 4000 karaktera i to je bilo to, ne možeš da pređeš, prosto nema mesta na stranici. O sada možeš da pišeš koliko god želiš, mislim, od 6, 9, 12, koliko god hoćeš, 1000 karaktera da staviš na internet. Naravno, pitanje dužine teksta je pitanje mere koju osjećam ja i verujem i drugi ljudi koji se bave na neki način tekući kritikom, jel, iz nedelje u nedelju pišu, ne možete zamarati čitati neki predlog ime sem, nego prosto radite nešto što je prilagođeno i to je verovatno uslovljeno time da mi živimo u ovom vremenu u kom živimo, koje je gospođa Šop tako, jel, tužnim notama opisala, ali i istovremeno i realnim, odnosno istinitim, da u principu vi morate ponuditi tekst koji je lako svarljiv, koji je na neki način pitak i ograničen da biste mogli da komunicirate sa čitaocima. Mislim, šta će nekom 18.000 karaktera u knjizi, bilo kog pisca, mislim, a da nije, naravno, druga stvar, kad pišete esej za određeni, ne znam, za određeni drugi medij, za, na primjer, književni časopis koji takođe, ali ne izlazi, ali svejedno u nekim jeli, mogućim prilikama, ako vas pozove da pišete, za neki časopis ili za neku knjigu, onda imate sasvim neki drugačiji horizont, a ovo je prosto, da kažem, svedeno. Ja bih imala jedno pitanje. Imate li predstavu ko su vaši članice? Pošto vi to, mislim, evo, znači uvek pišemo, pretpostavljajući neki nivo obrazovanja koji to čitaju. E sad, prosto me zanima vaše iskustvo, ako ga imate, ili pretpostavka, jel, sa kojom da radite, da li su to ljudi koji čitaju književnost, koji je prate, ili su to ljudi koji možda počitaju dve knjige godišnje, u principu su, jel, možda nešto kao obrazovaniji, ali jednostavno ih možda zanima samo što imate nešto da kažete. Pa, zavisi tekst od teksta. Znači, vi kad pišete knjigu o nekoj knjizi koja je trenutno veoma aktuelna, hit, boom, kako god se to zvalo, ili nekom piscu za koga se očekuje da će biti takav tipa, šta ja znam. Mislim, ja mogu to sudim samo na osnovu broja komentara koje čitam se ostavljaju na moje tekste. Dakle, kad pišem o Vuku Drašković, tu se povede rasprava ne o knjizi, ne o mojoj kritici, nego o Vuku Draškoviću i njegovim političkim stavima, što naravno nije tema moje kritike. Tako da, mislim, s druge strane, postoje verovatno neki redovni čitaoci. Ja kažem, relativno je to dobra stvar što mogu da vas ispljuju, ali možete da pratite ko vas čita. Postoje neki redovni čitaoci, ali njih je zaista veoma mali broj. Mislim, ne znam, uopšte nemam tačnu ideju, s obzirom da, jeli, kao što je, sad ću vas često citirati, pošto ste vrlo da kažem, dobru sliku dali našeg nekog rada. Pa ja mi isto to upala i prosto možete. Pa možda mislim, ja se potpuno slažem sa ovim što je Ljiljana rekao, ali možda je naša zabluda ta, u stvari, ovo što se od svega toga ne brinemo, književnost je bila stvar elite. Možda bi se i Aleksandar sad nadovezao. Pa zar nije? Možda su naše sad ideje kao sad svi će da čitaju, ne znam, Baharija ili ko će da čitaju? Ama da je reč samo o elitizmu, bilo bi lako. Ne mislim li to možda se da sa nekim lošim predznakom. Svaka kultura je, ne znam, osim Argotini ili Italiku, je bila elitistična. Ne mislim ni ja naprotiv. Da, nije za to nešto, mislim. Ja jesam za... Ne, ono što je interesantno, kažem, to je da u suštini, da navedem sad suprotan primjer, vi imate slučaj da su ljudi koji
od kojih uopšte ne očekujete da će čitati knjige, a još manje vaše tekstove, veoma zainteresovani za njih i vrlo ih redovno i pomno prate, bez obzira da li se slažu sa njima ili ne. I a s druge strane, imate ljude profesionalce koji se nalaze u okviru književnog polja, koji su sasvim im je sve jedno šta bilo ko od nas piše, na kraju krajeva, žive neki svoj život, da kažem, u nekoj kuli od slonovača, da potrebim tu staru metaforu, ali, dakle, ljudi rade, svako radi svoj posao, pa mislim, oni misle da je to potpuno nebitno, što je sasvim legitimno, na kraju krajeva, niko nikog ne tera, tekst je tu ponuđen, ko hoće da ga čita, dobrodošao, ako ne želi niko, mislim. Da, to je ključne važnosti, ako razmišljamo o tome šta je funkcija od našeg teksta, to je onda, mislim, ovo sad o čemu smo razgovarali, od suštinskog u stvari značaja. Kako onda da odredimo funkciju? Smisao ove knjižne kritike u meni. Aleksandar, ćete vi da se gledate me podnosilo? Pa ne, mene ste se setili kad ste rekli elita. Ovo. Pa sam, da, pomislio da to nekako valjda ide uz moju sudbinu. Zato sam se smejao, ne gledao nas podozrivo, nego sam nas gledao sa simpatijom. Znate kako, zavisi čemu hoćete da pričamo. Pre svega, šta valja u ovoj državi, u ovom društvu? Ja bih mnogo volao ako bi mi neko rekao jednu, dve, tri stvari da valjaju, pa da onda u odnosu na to što valja, kažemo da ovo sve ne valja i da se postidimo preko svake mere. A pošto se bojim da u ovom društvu uglavnom manje više ništa ne valja ili ništa ne vidimo da valja, onda što se uzbuđivate zbog toga što je književna kritika u uređivom stanju, naprotiv. Meni ona izgleda otprilike kao i srpski putevi. Svi znamo da su žalosni i da ste u jadnom stanju, ali ipak kad negde putujete, stignete tamo gde ste krenuli. E sad, ako umete da odaberete dobar put, putujete malo bolje, namučite se, ali malo bolje, a ako izaberete neku džadu ili nešto čudo, onda se namučite preko svake mere. Ja mislim da treba razdvojiti nekoliko različitih stvari. Jedan je naš utisak, koji je tačno ovako kako ga je gospođa Šopio pisala, to je naš utisak. Ali kad bismo mimo tog utiska pogledali kako stvari stoje, zaista pokušali da preberemo činjenice, onda bi izgledalo kako stvari stoje bolje nego što ih mi vidimo. Pre svega, ako obratite pažnju na to koliko ljudi piše književnu kritiku, njih i dalje ima puno. Za jedno ovakvo društvo, čak i nesrazmerno mnogo i nesrazmerno veliko interesovanje ljudi da pišu književnu kritiku. Evo, gospodin Arsenić nam sad objašnjava kako on ničim izazvan piše književnu kritiku, dok ne zaposlije zato što hoće, tako? Znači, ne postoji društvena funkcija, potreba da ju vi zadovoljavate, nego imate želju da se saopštite i vi prosto pišete. To je vrlo plemenito, vrlo dobro. Književna kritika nije uvek postojala, jer se u našem pojmu književne kritike meša nekoliko različitih stvari. Meša se razumevanje i tumačenje književnosti kao tako. I menja se jedan specifičan žanr pisanja o književnosti koji pripada jednoj medijskoj sferi, načeto je u 18. veku, a razvijeno je naravno za razvoje medija u 19. i 20. veku. Sa transformacijom tih medija lako je pretpostaviti da se i žanr književne kritike transformiše, pa i nestane, a mišljenje o književnosti kao takvo imaće druge optike. Zamislite recimo i ovaj događaj, dakle, razvoj univerziteta, o kojem bi bio red da kažem jednu reč, koji takođe ne ide po mojom mišljenju nekom svetlom i naročito dobrom pravcu, ali ima jednu dobru crtu, a to je dakle da prisiljava studente da proizvedu mnogo više tekstova nego što su to ranije činili. I tokom svojih redovnih studija i na programima takozvanog master studija i na doktorskim studijama oni pišu znatno više tekstova nego što to bio slučaj pre recimo 30 godina kad sam ja studirao. Zatim, osnovane su neki novi forumi, neki novi oblici, kao što su recimo naučni TZV, ako sam da budem iskren, naučni skupovi, dakle, mladih filologa, na kojima se pojavi nekoliko stotina mladih ljudi u uzrastu od 22, 3, 4 do 32, 3, 4 godine i koje oni proizvedu takvu količinu, dakle, teksta o književnosti, kakvog u moje dobu nije bilo uopšte. Kad se berete delo, savremenik, književnost, polja, letopis Matice Srpske i dodajte još izraz i dva hrvatska časopisa, sve to skupa zajedno ne proizvede takvu količinu teksta koju vi danas imate u Kragujevcu, Beogradu i Novom Sadu na skupu mladih filologa. Znači, sa stanovišta kritičkog mišljenja i količine kritičkog mišljenja koja je tu proizvedena je ima vrlo mnogo. E sad, što nema savremene književnosti u određenom tom domenu proučavanja,
to je druga vrsta problema i za to su krivi naravno okoštale univerzitetske strukture, među koje ne bih sebe sastao, ali okoštale koje se teško odlučuju za to da se sa tom vrstom akademske ozbiljnosti proučava književnost koja je nastala prošle i pretprošle godine. I pripisao bih to činjenici, dakle, da je težak prolaz do te populacije savremene literature. Znači, ta vrsta dinamike studentskog života ne podrazumeva potpuno uživljenost u književni život, tako da sa retkim malim izuzetcima, dakle, studenti u doba svojih formativnih i edukacijonih godina učestvuju u književnom životu u našem narodu. To je nedostatak. Sa ove druge strane, ima nas koji smo tu, eto, dosta dugo, ja sam isto otprilike toliko dugo tu koliko je gospođa Šop, i mi smo videli već svašta, videli smo i bolja vremena i gore vremena i sve prilike da ćemo videti i poslednja svoja vremena, i to se ne treba previše uzivati. Ko misli da je književni kritičar, da ima potrebu za književno kritičkim mišljenjem, ko piše književnu kritiku zbog toga što misli da odgovara na neku vrstu društvenog naloga i društvenog izazova, taj će odumreti zajedno sa tim društvenim izazovom i stvari će doći negde na svoje mesto. Jednostavno, promenit će se prilike u polju književnosti, kako je to spomenut taj Bourdieuov termin. Sad, zašto imamo ovako tužan utisak o toj književnoj kritici, prevlađujući tužan utisak? Ja mislim da za to je književna kritika samo jednim delom ovaj odgovorna. I taj deo kojim je ona odgovorna uopšte nema veze sa književnom kritikom, po mom najdubljem uverenju. Dakle, u onoj meri u kojoj književna kritika izašla u susret potrebi komercijalizacije literature i to je, dakle, ludačkoj želji za tim da se sa književnošću nešto zaradi, da sa književnosti živi, da književnost postane jedna vrsta masovnog proizvoda, i tim što sam nazvao, ne znam da li srećno, ali polako počelo to da se sve češće govori, što ne mogu reći da me ne prije, tom voditeljskom književnošću, koja nije nikakva književnost, to je jedno prosto prelivanje popularnosti iz jednog domena u jedan drugi domen i pokušaj da se naplati ta popularnost. To nije nikakva literatura. I to je napor da se prikaže literaturom jedan oblik društvene laži i društvene podvale na koji čovjek naravno mora da reaguje. Onaj deo književne kritike koji se u tome svemu nije snašao, on zaista deluje više kao neka vrsta besplatnog PR-a, promoterski, i to dosta nepromišljeno i dosta skromno. I taj deo književne kritike se samo greškom naziva književna kritika, on zaslužuje najdublji prezir, jer to nije ništa nego jedna jeftina propagandna mašina koja na rubu kulturne industrije proizvodi jedan mali dodatak njihovoj marketinškoj strategiji ili nečem drugom. Drugi deo tog žalostnog stanja književne kritike ne bih odmah pripisao nedostacima ideološke kritike, koja je danas najoštrija, najprobitačnija, najuzbuđenija i najžustrija, a koja jedva da govori o književnosti, koja raspravlja o političkim fenomenima koji su na rubu tog polja i po pravilu u ključnom trenutku kad treba da formuliše svoj argument, ipak iznese neku primedbu na stepen političke involviranosti i angažovanosti pisca, a ne na horizont samog njegovog dela. Nego i nedostatak u ovoj kritici koja bi morala da bude zasnovana na poetičkoj volji i na jednoj vrsti estetičke percepcije koja se našla dezorijentisana i koja u ovom trenutku nije u stanju da formuliše određeni kvantum sobstvenih stanovišta i sobstvenih vrednosti. Najviše od svega, zapravo u toj inače relativno velikoj produkciji tekstova o književnosti, meni smeta što izuzetno retko ili gotovo nikada ne prepoznajem koje je, da tako kažemo, stanovište vrednosti koje ti ljudi zastupaju i ne prepoznajem za koje se vrednosti oni stvarno strastno zalažu. Kad biste mene pitali, a ne morate zaista, zbog čega uopšte treba pisati književnu kritiku ili odakle čoveku potrebu za književnom kritikom, meni se čini isključivo dakle iz jedne strastne ljubavi prema književnosti u kojoj vi u teorijskom domenu i sa određenim kritičkim aparatom hoćete da javnosti podnesete račune i podnesete na uvid jednu vrstu vašeg sobstvenog ljubavnog, strastnog odnosa prema literaturi. Volite te knjige, rado ih čitate, do njih vam je stalo. I onda želite da to podelite sa drugim ljudima koji bi mogli imati slično stanovište i za to podnosite određene razloge, dokazujući da priroda vaše strasti nije nikakav privatni zanos i nije nikakvo, da drugo kažemo, gubljenje horizonta i koncentracije, nego naprotiv, smatrate da to je jedna vrsta vrednosti koju društvo treba podržati i za nju se založiti.
Ja se bojim da u poslednjih 15 i možda i više godina postoji jedna vrsta krize mlađih ljudi koji nisu pronašli sobstveno opredeljenje i za koje ne možete da ustanovite dakle, koja je to vrsta književnosti, šta oni hoće književnosti, šta vole u toj literaturi. I oni su u stanju da o pet potpuno različitih stvari formulišu pet istih sudova i da o pet istih stvari formulišu dakle, pet različitih sudova i onda se pitate o čemu je reč. U takvom jednom ambijentu je jedna vrlo primitivna ideološka kritika je odjedanput pokazala svoju dakle, probitočnost i efikasnost i onda je počela se nameći kao da je to nekakav pravi reper i regulatorno merilo i u tom smislu reč imala možda više uspeha nego neka druga čitanja. Ja sam tu, kako bi se rekao, dopola involviran, kao da kažem. Znači, meni je iskreno govoreći gotovo i svejedno šta će se sa svim tim desiti, iz prostog razloga što stvari su civilizacijski krenule u određenom smeru i sad jedan A. Jerkov u šestoj deceniji svog života mogao bi do kraja života da kuha, da se žali, da mu bude neprijatno, da bude tužan, a meni se čini da nema potrebe da narednih ne znam koliko godina mi predstoji provedem u takvom ambijentu. Ja sam ovih prethodnih 30 godina voleo srpsku književnost više nego što ona to zaslužuje i bio bolji prema njoj nego što je ona bila prema meni. Na tome, gospodo srpski pisci, kao što sam to već rednom rekao u ovoj prostoriji, ako ste nešto od mene želili, očekivali, izvolite se potruditi, a ako niste, hvala lepo, dobro je bilo, može, a ne mora biti još nešto to. Hvala. Hvala, evo, Stipa i Teofil Pančić, dobroveče, Teofile. I evo, da damo reči tebi, dakle, ovo je bilo jedno uvodno izlaganje svakog od učesnika o tome imamo li krizu književne kritike i šta je, kakva je uloga i funkcija književne kritike danas. Ali evo i na ovo izlaganje Aleksandra Jerkova ja bi se nadovezala i time koji su danas zapravo kriterijumi i načela u vrednovanju jednog književnog dela. Sad mene pitaš nešto čime se ljudi hiljadama godina bave i još nisu mogli, nisu baš daleko odmakli od gonetelja. Šta su to kriterijumi i načela, odnosno koliko su ti kriterijumi uopšte objektivni, mogu li da budu objektivni, naravno da ne mogu na onaj način na koji su to u egzaktnim naukama i slično. I ako ja tu mogu da pokušam da sumiram tu viševekovnu raspravu, ako budem toliko pretenciozan da to uradim, čini mi se da na kraju, posle svih silnih, genijalnih teorija koje su ljudi o tome napisali, na kraju se sve svede na to, jer li se tebi sviđa ta knjiga? Mislim, bojim se da, ne znam, možda se to, možda to nekom pretencioznom studentu ili tako nekome ko misli da će da preokrene sve svojim teorijama, se ne dopada, ta teorija mu ne zvuči dovoljno glamurozno, ali bojim se da se na kraju to negde svede na to. Jedna knjiga te, što kažu klinci, radi ili te ne radi i to je osnovni preduslov da ti imaš bilo kakav odnos sa njom. Ako pokušavaš da o njoj nešto napišeš, razume se da ćeš se ti potruditi da budeš maksimalno objektivan, šta god to značilo, ali na kraju nećeš moći, a nema ni razloga, da ideš mimo tog osnovnog kriterijuma. Dakle, knjiga ili korespondira sa nečim što ti imaš potrebu da kažeš o njoj, a preko nje i ko zna još o čemu, ili ne. I onda pretpostavljam da će od toga na kraju i zavisiti neki tvoj sud. Počeš od tog suda da li ćeš uopšte pisati o njoj, pa do toga kako ćeš pisati, ako ćeš pisati. Tako da, sad, da ja nisam sklon toj vrsti uopštavanja, ne mogu da uzmem, to je meni pretežak teret da ja sad kažem kakav je danas generalno odnos, kakvi su kriterijumi i tako dalje. Mogu da govorim o tome da je generalno nekakav prostor za književnu kritiku, pogotovo ovu takozvanu novinsku, kod nas maksimalno smanjen, da se ona deprofesionalizuje, da postaje neka vrsta, onoliko koliko još uopšte ima, postaje neka vrsta priveska, bilo te neke izdavačke mašinerije, bilo nekih drugih interesnih grupa, klanova, ovog, onog, nekih političkih ideologija, ti znaš kakve će knjige, na primer, biti pohvaljene u pečatu, a kakve ni pod razno neće biti pohvaljene, i to manje ima veze sa takozvanom TZV, sa TZV estetikom, a mnogo ima više veze sa nečim što je generalno nekakav svetonazor koji kroz te knjige provejava i tako dalje. Dakle,
To je ono što to donekle zamućuje, ali opet koliko god mogu se da sada budem prema tome kritično, s druge strane opet je i to negde i normalno i ne mislim da je to samo po sebi nužno tako strašno, jer da se razumemo, nije to u tom smislu ni grubo bitno drugačije. Niti je ikad bilo, naravno, Septimovi, ali, mislim, Aristofanove komedije žabe, mislim, tamo imate dve sukupljene politike, pa zatim tek dve sukupljene poetike. Da, da. Gorana Stanić-Matović je na prošle tribine dodala neki tekst, isečak nekog teksta Rastka Petrovića, u kojem je on u stvari upravo govorio o svim ovim stvarima kao nešto što se dešavalo i tada, 16 godina. I o problemima ideološke kritike i kritike koje kuli od Slonovače i tako. Ali mislim da sad problem koji se, mislim, ako formuliš šta je problem knjižne kritike u medijima, ljudi često mešaju mislim, babe i žabe. Prvo, dešava se da ljudi misle da je knjižna kritika u medijima isto što i knjižna kritika u esnovskom, da kažem, časopisu, samo je smanjena. Što nije, to je potpuno drugi žanr, način razmišljanja o književnosti. E sad, problem jeste u tome da li književnu kritiku koristimo kao, ne znam, borbu oko formulisanja neke istine o društvenim značenjima ili kao govor o književnosti. Mislim da je to o tome govorio u stvari, ali, znači, vi ste sad malo, to kad ste govorili o pečetu, znači, znamo kako će kritika, ali nisam sigurna da je to problem. Što će takva kritika izađu pečetu meseči ili mislim u bilo kom času, mislim što neko pretpostavlja kako će nešto proceniti u blicu. Mislim da je to potpuno normalno i sastavni deo svega ovoga, ali problem jeste ako teorije zamenjamo ideologijom. Znači koliko god je teorija, ne znam, sada se čini fluidna, nema više jednog modela, jednog načina mišljenja koji možemo da primenjamo i uglavnom se ide kao neki eticizam, a to automatski znači da kao nije uopšte jasno o čemu čovjek priča, čime se vodi, ali problem jeste ako književna kritika nije govor o književnosti nego nečem drugom. A to je pre svega u medijima najizražaj, ali to bude često problem i sa... A o čemu govori govor književnosti? Dakle, moramo da vidimo o čemu govori govor književnosti, pa onda u skladu s tim i o čemu govori govor o književnosti. Kada govoriš o književnosti, one vrste koja pak govori, manje više je svaka takva i dobra i loša, koja dakle govori o nečemu čiji se autor na ovaj ili onaj način manje ili više eksplicitno određuje prema nekim užasno važnim, bitnim, bolnim temama i tako dalje, ti nikada ne možeš u potpunosti, a i zašto bi, pobegao od te vrste konteksta koji negde, koji senči recepciju jedne takve knjige u vremenom prostoru. Prosto to je jako teško. Dakle, mi možemo da se i treba da se trudimo da maksimalno razdvojimo te stvari, ali ne preko one granice koja postaje jedna vrsta falsifikovanja. Dakle, koja postaje jedna vrsta intelektualnog nepoštenja. Ne znam kako da vam to ilustrujem. Ja, recimo, ne mogu da kažem. Naprimjer, ima jedan pisac koji je meni kao pisac jako drag. To je Milovan Dabrović. Ja sam volao Milovana Dabrovića užasno, neke njegove knjige, mnoge njegove knjige zapravo. Ja ne mogu reći da je on u posljednjih 20 godina nešto strašno pao kao pisac, da je on postao strašno lošiji pisac. Mislim, on je čovjek darovit. Ne mogu reći da je on odjednom postao nedarovit pisac, jer mislim, ne postaje se nedarovit. Znate, kao što ne postaje ni darovit, jer odjednom tako probudiš to jednom jutra. A opet ja ne mogu mimo činjenice da ja imam strašno veliki problem sa njegovim knjigama u poslednjih 20-ak godina. Zato što njegova politička uverenja strašno dominiraju njegovim književnim diskursom. I sad kako da se ja pravim da nije tako? Kako da ja pišem nešto o Milovanu Dabroviću sadašnjem, a da to ne uzmem u obzir? Naravno da ću to uzeti u obzir. Ali ću također uzeti u obzir i to da je taj isti čovjek napisao tu neke knjige koje držim da su i danas vrednost i dragocenost srpske literature. Dakle, jednostavno, to je nešto što zapravo mislim da tu nema jednoznačnog odgovora. Po meni je jedino intelektualno pošteno voditi računa o nekoj vrsti celine, govoriti o piscima i o književnosti
ozbiljno i odgovorno, ne zanemariši ni ono što je plus, ni ono što je minus, ako se radi naravno o ljudima koji su uopšte toliko značajni da bi se na taj način posvećivala pažnja. Ima, razume se, mnogo više onih koji naprosto ne dobacuju dotle, pa onda... A da li je moguće, evo da postavim jedno pitanje, ceniti neku knjigu sa kojom se politički ne slažeš? Naravno da je moguće ceniti neku knjigu s kojom se politički ne slažeš, ali to sve zavisi od mnogo stvari od kojih nije na poslednjem mestu ta, da li se radi o nečemu što te se lično i direktno tiče i u čemu ima neke vrste tvoje simboličke odgovornosti. Kada čitaš Selina, koji je bio, znamo, i antisemita i sve i svašta, ti čitaš jednog, ako mogu tako da kažem, jednog mrtvog Francuza. Međutim, ako čitaš nekog čoveka koji piše na tvom jeziku, koji je deo tvoje literature, koji je tvoj savremenik, tvoj sugrađanin i koji se bavi nekim stvarima koje su neka, možda vaša, na neki način vaša zajednička trauma. Samo im prilazite sa dve potpuno različitih strana, onda je tu naravno tu stvar mnogo teže od njih. A gde je tu u svojim romanima Selin antisemita i fašista? On to ne mora biti u svojim romanima. Naravno. Ja nisam ni rekao, ali prosto mi imamo tu vrstu znanja. Što onda tebi muči, šta je on bio u svom životu u Francuskoj, gde je umro? Ja bih prešla na nešto. Čini mi se da onda ovo o čemu Teofil govori su i problem razmaka. Našeg razmaka. Znači, suviše smo blizu. Znači, onda to može da bude problem na tekućeg... Ne može, da, ali novinska kritika ne može da bude suviše blizu. Ona je po definiciji... Ali ako odredimo književnu vrednost, možda da Vladimir se utuči najmanje, čini mi se govori. Što mislite? Ali pre nego što Vladimir kaže, da, dakle, upravo se o tome radi, razume se da govorimo o književnoj vrednosti, ja zato i kažem, nije Milovan Danović postao odjednom manje darovit pisac, dakle, to je nešto što prosto moraš da konstatuješ, dakle, to nije sporno, ali pošto on, recimo, nije objavio zbirku lirskih pesama o kruškama svog zavičaja, nego objavio, recimo, zbirku političkih eseja, ili zbirku memoarske proze koja je prožeta političko-istorijskim reminiscencijama, onda ako ću ja pisati o njoj, ja ne mogu mimo tog konteksta. E, ako on objavi knjigu o gnjilim kruškama svog zavičaja, onda u redu, onda ja recimo mogu da dopustim sebi da o njoj pišem potpuno abstrahujući taj kontekst. To ću sad zadovoljiti u radu. Možemo li bar da pokušamo da se uzdržimo od komentarisanja njegovih ideoloških načela, da pokušamo... Ne, ako je knjiga natopljena tim ideološkim načelima. Jer onda ne... Šta da komentarišem, samo to, da li su ta politička načela dovoljno darovito interpretirana? Pa ne mogu samo to da komentarišem. Mislim, znate, to je... Prosto je nemoguće, to može da se zamisli kao neki abstraktan koncept, ali to ne može da funkcioniše u stvarnosti. Mislim, to ne može među ljudima, ljudi pišu knjige, ljudi pišu o knjigama. Mislim, mi imamo svoja uverenja, svoje stavove, ne živimo u nekakvom vakumu u kojem možemo sa nekakve nadređene visine na taj način da surimo. Možda je to čak i plemenita težnja, mada nisam siguran, ali mislim da to ne može da slušati. Vrlo je, ne, ali dobar je primer koji je naveo, mislim, pisca. A evo ja ću onda konkretno u knjizi, izvinjavam se. Ne sam pisao. Jer sam isto, recimo, sećam se, morala reagovati. I reč je i o književnoj kritici. Ja baš ne bih rekla talentovan, jer malo je neprijatno govoriti o 70 nešto godišnjaku kao talentovanu čoveku, ali nesporno je da Danović ima niz izuzetnih knjiga i da je pisac. Da, govorimo o piscu. Mislim da se taj roman koji je Nin nagradio zvao Oslobodioci i izdajnici. Tu zaista neke od da je ostao onaj stil i pričao o bilo čemu drugom i ja ne bih imala ništa. Ali tu imate obilje takvih rečenica, situacija, izjava prosto duboko političkih i duboko meni recimo neprihvatljivi, da je sad pitanje da neko ko za mnogo bolje ranije knjige nije dobio Rina,
u jednom sastavu od pet kritičara, a po metodu ispravljanja krivih Drina, koje često imamo u situacijama dodele priznanja, dobije baš za taj roman, koji znači baš odgovara i većinskoj kritičkoj misli u datom trenutku tu tada, a Boga mi znamo da i odgovara većinskoj misli u zemlji Srbije, ja? bez dilema. Pa mislim, nema ja šta mnogo pametnije da kažem od onoga što je rečeno, ali sam samo htio da kažem, zavisno od toga kako posmatramo književnost. Književnost posmatramo kao jezičko, umetničko delo, lišeno svake ideologije, onda možemo da možda se povučemo u kulot Slomanovaču, u neke formalističke kritike i tako dalje, ali ako je književnost posmatramo kao vrstu ideologije, a ja je tako posmatram s obzirom da je književnost je mesto za formiranje identiteta i uči se od prvog razreda osnovne škole do 12. razreda, jel, odnosno 8 razreda osnovne škole plus 4 razreda srednje škole, intenzivno, najintenzivnije uz matematiku, jel, od svih predmeta. Dakle, to je način na koji se kroz sistem obrazovanja formira naš identitet, ovaj ili onaj. Dakle, mi moramo književnost, ili bar ja tako osjećam kao obavezu da književnost smatram kao određenu vrstu ideologije ili sredstvo za izricanje određene vrste ideologije, i zato se ne libim da tu ideologiju pokušam da demaskiram na ovaj ili na onaj način manje ili više uspešno. Tako da, mislim, stvar je samo u tome kako poznati književnost. No, ja sam na neki način svojim sticam okolnosti naučio da književnost da gledam na taj način kao vrstu ideološkog teksta ili teksta koji svakako jeli, pokušava da saopšti i neku ideološku stvar, i čini mi se da je kroz to, naravno, imam pravo da i na taj isti način priđem u književnom delu. Da li je svaki tekst ideološki tekst ili postoje tekstovi koji su lišeni? Pa ja sam nekako ubeđen da je svaki tekst ideološki tekst, ali ne samo u književnosti, mislim, postoji divna knjiga čijeg sam autor zaborio, koja se zove Logika naučnog otkrića, koja takođe govori da su i naučne otkrića na neki način jeli, ideološki obojene, odnosno da postoji polje interesa koje je oblikovalo određeno naučno otkriće. Ili imaju ideološke posljedice? Činjenica naučnog otkrića da se sunce ne vrti oko zemlje, nego da se zemlja vrti oko sunca, ima veoma ozbiljne ideološke i svetonazorne posljedice, i ona je zapravo veoma bitan deo onome što mi danas nazivamo sekularizacijom sveta. Dakle, zamislite da su toga trenutka kad su se bavili tim preokretom u saznanju, svi navalili sve snage da prosvetle kakve su ideološke posljedice tog saznanja. Ne, naravno da bi on upravo uradili ono što su uradili, natrali siroma Galileja da se povuče i morao bi da trpio, dakle, posljedice inkvizicije, jer je njen cilj upravo bio to, da ne raspravlja o tome šta je tu naučno saznanje i kako stoje stvari u svemiru, nego kakve su ideološke posljedice tog saznanja. I onda ideološke posljedice Galilejevog saznanja su bile porazne, te prema tome Galilej ima da će od... I šta je to, šta sad to dokazuje? Upravo suprotno od ovo što si rekao. Pa ne, to upravo dokazuje da sam rekao što isto. Ne, dakle, to je... inkvizicija je bila veoma... ideološki veoma budna, dakle, što je vjerojatno i da... Tako je, veoma pametna. Znala je da njegovo kritike, dakle, veoma... zapravo nju u suštini ukida. Znači, ideološka kritika je danas veoma budna i veoma pametna i prepoznaje šta ti ženaš. Kritiku i doživljam kao inkviziciju. Na sebe preuzeo tu ulogu ili su mi je nametnuli, nisam ja nešto preuzeo, ali stvar je u tome da prosto književnost, kažem, jeste ideologija, jeste mesto formiranja identiteta, vi i decu terate da čitaju određene tekstove, a ne neke druge, i zašto ih terate da čitaju određene tekstove, da bi proizveli određeni identitski sklop u njima i od njih napravili ono što će oni biti. Nisam na to mislio, htio sam da kažem da svakak, dakle, i Robinzon se nalazi u lektiri za peti razred sa određenim ciljem, zar ne?
Dakle, deca neće razumeti, jeli, to ne znači da je to cilj te knjige. Molim? To ne znači da je cilj te knjige, jedno je cilj obrazovnog sistema. To je cilj obrazovnog sistema, ja povijem obrazovnog sistema. Ali kritika obrazovnog sistema nije kritika tih knjiga, to je zamena teze, ono je očigledno. Kritika tih knjiga bi bila kritika tih knjiga. Ja sam htio da kažem da se kroz izučavanje književnosti u školi formira identitet koji je fiksiran i služi određenoj svrsi u društvu. A šta fali identitetu, da nam kaže malo na to? Pa ne fali ništa identitetu, samo mislim da, postoje identiteti koji mogu da budu i drugačiji. Apsolutno, ali zašto taj neki identitet, zašto misliš da je on stvoren da bi osporavao drugi identitet? Za nas književnost upravo nauči da priznajemo i da prepoznajemo jako mnogo identiteta. To bi bilo sjajno, ja tu ideju potpuno podržam. Ja se trudim da upravo kroz svoje književne kritike pokušam da afirmišem upravo takve knjige koje će, jeli, afirmisati mnogi identitete. Evo, mogu li nešto reći kao roditelj koji čita neko književne tekstove? Mogu da kažem da je u našoj školi odgovorno, najljepše što je ostalo u našoj školi, to su čitanke, još uvek, ne znam, uvek su drugi izdavači, ali zaista, kako je bilo, bili su bolje da se pozdravljaju, dakle, ko su zaista tekstovi Mihajla Pupina, tekstove, ali nisam, nisam govorio o tome da je, kako se zove, da treba menjati čitanke, iako mislim da ih treba menjati, ali uopšte nisam hteo da čak ne kritikujem obrazovni sistem, sam hteo da kažem da se književnost izučava sa određenim ciljem kroz 12 godina osnovnog i srednjeg školovanja. Samim tim, taj cilj je stvaranje određenih identiteta. Ja mislim da književnost, upravo zbog toga što služi stvaranju identiteta i što služi određenoj ideologiji, jeli, pisaca čitanke, obrazovnog sistema, ako hoćete dalje i do države. Mislim, prenosno spasno. Vidite, tako misli gospodin Arsenić. Međutim, Habermas ne misli tako. Habermas misli da književnost služi tome, dakle, da mali buržoa koji ne može da doživi prirodu slobode u svome životu, čitajući književnost, doživi kompenzaciju za nedostatak slobode u svojoj svakodnevici. E sad, naravno, neki ljudi mogu misliti, poput gospodina Arsenića, neki ljudi mogu misliti da je Habermas to nešto malo bolje formulisao, pri čemu se Habermas celog života bavio ideologijom i kritikom ideologije, i to mu je bila jedna od osnovnih teza. Dakle, on je formirao svoju političku ontologiju, ontologiju svog filozofskog mišljenja upravo na tome da se suoči sa izazovom ideologije. Ali ukoliko mislite, dakle, da je književnost povlašćeno mesto na koje možete da doživite kompenzaciju za sve ono što svet u ograničenosti svoje konstitucije ne može da vam pruži, a ta kompenzacija, dakle, nije, da kažemo, psihološki nadomestak, nije proteza, nego je put realizacije čovjekovih simboličkih moći i simboličkog bića, vi onda vidite književnost kao jedno povlašćeno polje u kojem se realizuje snaga ljudskog postojanja. A ne vidite ga kao jedno podređeno polje u kojem je književnost sluga određenih društvenih političkih potreba u nekom trenutku. Vi onda ne kažete, čitat ćemo Robinzona, zato što je to ideologija belog čoveka, koji beli čovek kolonizator, može da dođe na bilo koje ostrvo i budući zato što je on sposoban, on će na tom ostrvu uspeti da vas postavi svoj svet, osvoji to ostrvo, natera domorodce da mu služe i da rade za njega i time triumfalno otelotvoriti imperialnu logiku engleske književnosti, što nije moje tumačenje, nego sam vam pripričao jedan od kritičkih tekstova koji je o toj stvari napisan, nego ćete čitati Defoe kao jednog od najboljih pisaca svoje epohe i kao pisac koji je služio kao uzor srpskoj književnosti onoga vremena na kog se skretala pažnja i koji je tim romanom triumfalno pokazao da postoji ljudsko saosećanje i da taj njegov beli imperialni čovjek, kada se vrati u svoju postojbinu, pokazuje da uprkos triumfalnom njegovom postupku postoji crta na kojoj on zastaje. Crta smrti njegove majke, crta odnosa prema njegove porodici i crta njegovog povratka u društvu koje se vraća. U kojim trenucima on prevazilazi ideologiju belog čoveka na pustom ostrvu koji pokorava domorodce i pokazuje da su slabosti tog istog čoveka i njegov emocionalni kapacitet takvi da ako se identifikujete sa takvim čovekom, vi to svoje dete ne učite da bolje služi razvoju srbijanskog ili britanskog ili engleskog ili imperialnog identiteta, nego ga učite tome da bude bolji građanin, bolji čovek. Što u tome verovatno nećete uspjeti, kao što za ovih 400-500 godina takvog razvoja književnosti nismo uspeli, to još uvijek ne potkopava i ne uništava mogućnost da vi treba da se borite za takvog čovjeka i za njegovu širu i emocionalnu, osjećajnu, ljudsku, humanističku, saučesničku crtu.
Otuda, dakle, u obrazovnom sistemu vi možete biti svakovrsnih zloupotreba iz različitih vremena koje se u tim različitim vremenima menjaju, a isto tako možete videti, dakle, da velika klasična dela svetske književnosti u svim tim sistemima pokazuju jednu osobinu koja se ne može svesti na takvu jednu vrstu primitivnog utilitarizma. U tom smislu reči ja vrlo podržavam ono što je ovde već rečeno. Ideološka kritika je naslednica inkvizicije, ja se sa tim slažem i ko u tome hoće da učestvuje može da uživa u svojim inkvizitorskim aktivnostima. Ako se sa tim ne slaže, on bi upravo iz istih razloga zbog kojih smo se bunili protiv inkvizicije morao biti u demokratskom društvu makar ovlašćen da ima pravo na to da se zalaže za humanističku, a ne inkvizitorsku koncepciju književnosti. Moramo tu jednu stvar, da upravo kontekstualizujemo. U demokratskom društvu ništa ne može biti naslednica inkvizicije, pa ni takozvana ideološka kritika, čak i kad bi postojala. Iz prostog razloga što u demokratskom društvu ništa nije u poziciji da bude inkvizicija. Osim Haškog suda. Upravo je ideja, ovo je tumač banalno. Dakle, naprosto ideja demokratskog društva jeste da su sve ideje, osim oni koje zagovaraju nasilje na drugim, da su ravnopravne, da su slobodne. Možemo da kritikujemo, možemo da kažemo ovo smatram da ne valja, ovo nije dobro, ali to neće proizvesti posledicu da će neko zbog toga da ode na giljotinu, da će neko biti spaljen, da će neko biti... Ne mora baš na giljotinu, ali... Pa, naravno, ali prosto to je... Ne postoji način da ti imaš debatu u jednom društvu, u jednoj intelektualnoj kulturnoj zajednici, ako ti moraš stalno da se cenzurišeš na taj način, da razmišljaš da će neko to da shvati kao nekakav... Ali to prosto nije tačno. Znači, ne vredi se kad govorimo stvari koje nisu tačne. U čitavom nizu američkih država, a to su demokratska društva, su određene knjige zabranjene u školskim programima. I one ne mogu da se pojave u tim školskim programima. Znači, ne vredi da mi sad ovako iz lepih razloga što verimo u demokratiju, a ti ja verimo na isti ili vrlo sličan način, tvrdimo nešto što prosto faktički nije tačno. Sad to dokazuje? Pa to dokazuje, dakle, da u demokratskim društvima su vrlo mogućni, dakle, mehanizmi koji podsjećaju na inkviziciju. Školski programi i škola kao institucija je samo po sebi represivna institucija. Ja nisam govorio o tome. To je, mislim, jedna vrsta vojske bez uvijek. To je, evo, oblik, znači, to je oblik, dakle, redukovanja pristupačnosti dela. To je jedan. Ima i drugi deo. Dakle, u čitavom sistemu, ako hoćeš, nagrađivanja, objavljivanja knjiga i uspostavljanja reda vrednosti vezanih za te knjige u tim društvima, postoje takođe isti ovakvi filteri koji se primenjuju, koje sam ja izabrao sam jedan grub primjer koji pokazuje dakle, da inkvizicija deluje i danas, i to u srcu demokratije kako mi vidimo, a dakle, njene posljedice na jednom delikatnijem i sofisticiranijem nivou se mogu pratiti dakle, u društvima, demokratskim društvima, na drugim nivoima, na vrlo sličan ili identičan način. I to se vidi u svakom trenutku, dakle ne vredi da mi sad fantaziramo da postoji nekakva idealna demokratija i sad je okej, jeste ja sam inkvizitor, ali ti do duše možeš ovako slobodno za svoju dušu pišeš što god hoćeš, ja te neću ubiti. To je primer kako se falsifikuju reči sagovornika. Dakle, mi smo sada odjednom dobili reč idealna. I primećujete da je, kod mene nije bilo. Ne, ali dakle, to je opet bio ideal. Dakle, ja sam rekao u demokratskom društvu. A to je opet bio ideal. Rekao sam u demokratskom društvu, postoje društva koja jesu bazično demokratska. Kao što postoje ona koja su bazično, bojim se, represivna, na primjer, ne znam, Islamska republika Iran, ili recimo Severna Koreja. Dakle, ponešto su nedemokratskije od Srbije ili od Sjedinjenih Država ili ne znam čak. Dakle, ja sam samo govorio o tome. Nisam govorio o idealnim demokratijama jer ne postoje. Nisam govorio o nekakvim laboratorijskim idealnim uslovima koje nema apsolutno ničega što bi bilo kome, bilo kada moglo zaličiti na neku vrstu supresiranja nečega, neke knjige, nekog pogleda nečega. Naravno da tako nešto idealno laboratorijski ne postoji, ali ja ne razumem zašto ti polemišeš sa tim stavom koji ja nisam ni znao i koji niko normalno... Ne, ja ne polemišem sa stavom. Kako se to idealno odjednom pojavi? Ako kažemo inkvizicija, ne podrazumevamo lomač. Ali čekajte, mi pričamo o književnosti i pričamo se vreme o ideologiji, zar ne primećete? Dakle, sve vreme to radi. I sad onda ko je u pravu? Da li mi što kritički, što ideološki promišljamo o književnosti? Ili ovaj... Ma ne, pazi, šta znači da... Ma ja ne mogu... Šta je, pazi, čekaj, šta je ideološko promišljanje književnosti? Ja ne mogu nikada da kažem da je to nešto iza čega bih ja stao u potpunosti. Ja samo ne mogu
da apstrahujem da to postoji, da ideološko, da jeste ideološko u nekom elementar svetonazornom smislu, ne u nekakvom partijskom, ne znam kojem smislu, naprosto jeste deo mog čitanja. Jer sam prosto biće koje ne živi na, u nekom apstraktnom vakumu, nego živim u konkretnim uslovima ove zemlje i ovog vremena, ove planete. Dakle, to je deo toga, to ne znači naravno da je to, da i takozvano ideološko apsorbuje sve. Da je ono jedini kriterijum, da je ono nešto po čemu ćemo sve da prosuđujemo, da je ono, i kad god radimo tako, razume se da temeljno grešimo. To je nešto, ti imaš neku vrstu, pazi, ti sad recimo u javnosti, ovo je mala zemlja, bedna, mala javnost, mala književna neka barica puna krokodila, i zlatnih ribica. I zlatnih ribica, kaže. Da, i zlatnih ribica. I znaš, ti ovdje imaš recimo to nekako, to nekoliko zavađenih sela koja se međusobno olajavaju, a ti kad to pogledaš, uglavnom većina tog sveta isto ništa ne čita, nego si povodi za nekim, za nekim, čuli su šta bi trebalo da bude njima okej, a šta bi trebalo da im bude fuj. I uglavnom se toga pridržavaju. To ti je, na primjer, evo, pošto ne volim da govorim onako samo načelno, danas ti recimo u onome što bi, ajde da kažemo, bilo nekakva druga Srbija, takozvano, a da ja taj termin ne smatram da je bezvezan, da on pripada 90-ima, da je prevaziđen, ali ajde, koristi se. U drugoj Srbiji smatra se da je, na primjer, sve što je Radomir Konstantinović ikada napisao, da je to zlatno, da je to genijalno, to je budalaštvo, to je daleko od istine. Dakle, on je napisao neke knjige koje se ljudi moji ne daju čitati. Ama ne daju se čitati. I to je, nikakva šteta ne bi nastala da te knjige nisu napisane. Naprimjer. Ali jednostavno, izvinjavam se, nisam završio. Ali jednostavno se smatra da je, i ti ljudi koji to govore, uglavnom oni nisu to ni čitali, ali nekako je sad šik da se to kaže. Isto kao što ovoj drugoj Srbiji, Radomir Konstantinović, što je ona izdajnik, što je napisao filosofiju Palanke, a također nisu čitali tu filosofiju Palanke, kao nešto drugo. Ili recimo, s druge strane, u tom istom svetu ne smiješ reći da je Dobrica Ćosić ikada u životu išao dobro napisao. Da je jedan redak Dobrice Ćosića ikada slučajno bio nešto da je bio dobro. Pa misli, ljudi, jeste. On je dugo bio predsednik pisac. On je dugo bio veoma predsednik pisac iz nekih razloga koji su, bojim se, više društvene i političke naravi nego... E, ali onda je došao drugu recepcijsku krajnost. I sada on jednostavno kao pisac ne smije da postoji. Jer ako ne da je Bože postoji, onda smo mi sumnjivi, onda smo fašisti, onda smo nacionalisti i tako dalje, jer smatramo da recimo, na primjer, je možda nekad napisao nešto dobro, da bi recimo neke stranice Deoba mogle veoma ozbiljno da se razmatruju. Dakle, jednostavno, to je način na koji se zadovoljava određena vrsta potrebe za pripadanjem određenim krugovima u društvu. Tako što se pisac X proglasi neprepornim genijem u svemu što je radio, da se pisac Y proglasi nekim za koga se ni pod tačkom razno ne sme reći ništa dobro, jer onda nismo, jeli, onda smo skrenuli sa nekim imaginarnim linijama. Dakle, to je isto jedna vrsta ideološkog čitanja, ja bih pre rekao ideološkog nečitanja, koje je samo, jedino i isključivo ideološko. I koje je veoma problematično. Potpuno se slažem s tim da je tako ideološko nečitanje, kako ga ti nazivaš, postojalo od vajkada i uvek će postojati. Apsolutno je da. Ali to nije samo... Ja govorim sada i ovde. Tačno. Ja govorim sada i ovde, meni to nije uteha, razumeš da je to uvek postojalo, da on, ali prosto ne mogu mimo konteksta u kojem se... Jer i dobro, se će čitan na određeni način u određenoj... To sam mi rekao, razume se. On je dugo bio državni pisac. Da čujemo Ljilju, koji su vaši kriterijumi pre svega bili u i pristupi u pisanju književne kritike. Dakle, ako postoji taj ideološki, a da li je i dalje estetsko načelo pre svega na prvo mesto kada čitate knjigu i kada pišete o njoj? Teško je, zaista zavisi od toga u čemu je reč u knjici. I ako autor zastupa opisujući stvarnost nekakve, bilo kakve ideološke stave, teško ih je ne uključiti u kritički diskurs, to jest i sam promišljati. Međutim, nije mi to razlog da dobro napisanu knjigu ne volim, da ne o njoj ne pišem. Činjenica je da
sudbina će osjeća i na ovoj i na onoj strani sudbina podjednako ideološkog čitanja. Ali recimo, u nekoliko navrata pisala sam o njemu tako da je do mene doprlo da ga je više uvredila obična kritika, to jest kritika koja se ne bavi ideologijom, koja ga ni u čemu ne vređa, koja ne pominje koja šta je i čim se i kada bavio ili šta je izvan literature uradio i rekao, nego govori samo o određenom romanu i samo njega analizira. Kažu mi da mu je mnogo teže padala od svih napada ovih godina koji su bili često i beskrupulozni. Ako ništa drugo, ono bar zbog starosti čoveka. Jel? Tako da ne znam. Ja da se začinim... Živim malo sa otporom prema onim što smo nekada smatrali ideološkom kritikom, a svi se sećamo napisa, ne znam, Miloša i Mandića o politici, o Selemiću, naravno, ali to mi jeste problem, bez obzira šta će Jerkov sad na to da kaže, ali naprosto problem jeste u tome što kad je Miloš i Bandić pisao te svoje kritike, iza njega je stajala jedna jedina politička partija koja je imala monopol nad čitavim društvom i nad gotovo čitavim javnim diskursom u zemlji, i on nije bio jedan od ravnopravnih sudionika u nekakvoj javnoj raspravi, pa zvali je vi estetskom, ideološkom ili kakvom god hoćete, i nije bilo tek tako da ti odgovoriš njemu i kažeš, slušaj, nije tako nego je ovako, nego je on nastupao sa pozicije čoveka koji zastupa jednu doktrinu koja je imala, ako ne 100% monopola, a onda 95%. Nešto je mogla se poruče u književnoj reči, u nekom omladinskom časopisu i tako to, ali u osnovi, dakle, čovek je, dakle, upravo zato insistiram da je kontekst nedemokratskog društva bitno različit od konteksta kakvog takvog demokratskog i pluralističkog društva sa svim manama, nedostacima, ogromnim rupama koje bismo mogli u njemu da pronaći. I odstreljujući u to vreme recimo vrlo ozbiljne knjige i ozbiljne pisce koji danas znače nešto u ovoj književnosti, na kraju ili iduće sedmice objavi tekst o Tebi moja Dolores kao najboljem romanu srpske književnosti. Ona masa koja je tada čitala to. Teofil je malo pre ustavio to kao za mene veoma važna tema, a to je poznatost u javnosti. Meni se čini da jedan od glavnih zadataka knjižne kritike u medijima jeste da dokazuje da postoji vrednost i kvalitet mimo onoga što je poznatost u javnosti. Mislim, to je globalan trend i to se ne odnose samo na nešto što je ideološki definisano kao poznato, nego može da bude bestseller, može da bude čitano, i onda automatski je to nešto što je vredno. I to je jedan od trendova koji se ugrožava naš posao potpuno. Znači, iz okola smo došli do nečega što može ipak da bude ključno. Jer to je onda ono, koje pisanje onda o književnosti u medijima? Jeste književna kritika, a koje nije? Znači, do koje mere je to naše takvo komentarisanje knjige u kontekstu društvenom u kome se ta knjiga pojavila, do koje mere to doprinosi proučavanju književnosti, a u koje mere jednostavno komunicira sa širokom publikom. Znači, na prošloj tribini smo govorili zašto uporno se knjižni kritičari ne odlučuju da uopšte komentarišu voditeljsku književnost. Pa smo kao došli na nekog zaključka da je to zato što je to potpuno kao neki drugi diskurs, ili da je to zato što ih kao najgora negativna kritika je kao ćutanje. U formi romana je i objavljeno. Mi ovdje govorimo sve vreme o kontekstu, da. Mislim da je šire mnogo, znači ne je samo... Govorimo o kontekstu, šta je sa samim... Na tezu da je negativna kritika ćutanje, ja mislim da sam zbog toga postala književni kritičar. Negativna kritika ili nepisanje o lošoj knjizi je bila... Eto, pre tih, koliko sam rekla, godina, nešto što se podrazumeva. Raša Smiljanić je bio veliki pisac. E, onda... Prosto, kad verujem da sam postala, žao mi je što sam postala, ali postala književni kritičar, baš u znak nekakvog otpora prema tom aminovanju svega što se objavi. Tad su istina postojale malo kuća, ozbiljni urednici u njima, manje više, jel tako dalje.
I podrazumevalo se i u javnosti, a boga mi i među kolegama, da ono što se objavi, što je prošlo kroz izdavačke planove, ima da... Da. Da bude... Da je produkcija bila mnogo preglednija, ako ništa drugo. Da. Preglednija. Ali to kad ti kažeš, dakle, taj problem voditeljske književnosti, bestsellera, ne znam, ovoga, onoga, ja mislim da tu svako mora da da odgovor za sebe, a ne mislim da niko od nas može da propiše odgovor koji bi važio za sve. Ja moram pisati, ja to ne čitam. Pa onda o tom i ne. Mislim, već na tom elementarnom nivou, ja stvarno ne znam, ja otkud znam, suđen mi određeni broj godina u životu, ne znam koji je, ali sigurno nije trocifren za početak. Ja stvarno nemam vremena za to. Stvarno ne znam zašto, šta bi mene nateralo da pročitam knjigu Vesne Dedić Milojević i da onda napišem da je to sranje. I sad je svet bolji zato što sam ja napisao da je knjiga Vesne Dedić Milojević sranje. Pa ne mislim da to. Mislim, ne nalazim ništa o tome za sebe, iskreno rečeno. Moram da imam neki razlog zašto da investiram svoje vreme, neki trud u nešto, pošto je to jedan ograničen resurs. Dakle, moram da gledam kako ću da ga trošim. Ja mogu to da posmatram kao neku vrstu fenomena. Ali fenomenom se pozabaviš jednom, dva puta eventualno, pa ti dosadi da se baviš fenomenom. Mislim, ideš na neki drugi fenomen, ako ti je baš do fenomena. Dakle, ne znam, nemam ništa protiv ako neko, sad to kažem, stvari individualan, ako neko smatra da to treba zalaziti u ta sitna creva i rašlanjivati Ljiljane Habjanović, ja nemam apsolutno ništa protiv. Ali lično nema potrebu za tim, uopšte. I to prolazi mimo mene, srećna je ona, srećan ja, svi srećni, ne znam šta bih ja s tim. Evo, sjećam se da jednom je Saša Jerko kritikovao nešto, pa čak i hvalio umereno Mirjanu Bobić Vojsilović, pa je dobio packe, tako da. Ono što je još interesantno to je da čak i da ti uložiš svoje vreme, uložiš napor i pročitaš Vesnu Dedić Milojević ili kako god se ove gospođe i gospođice zvale, mislim, to neće dopreti od tvojih čitalaca, jer tvoji čitalci unapred već to ne čitaju. Da, oni to ne čitaju. Tako da, mislim, ti... A one koji čitaju to, baš briga što ću ja o tome da kažem. Tako da to nema, to u principu nema smisla. Pisati o, da kažem, voditeljskih književnosti. Da, to jeste neka vrsta para književnog fenomena. Znači, vi ipak, kao kad radite kao kritičar u određenom mediju, vodite računa o kontekstu medija u kom radite i u kontekstu publike koja će vas čitati. Evo, jedna koleginica moja je nedavno pisala u Vremenu o 50 nijansi sivo. Ja sam joj bio jako zahvalan što je ona pisala o tome, znači da to ne moram da čitam, a nešto mi grize savest. Da sam nešto propustio ili da sam uskratio čitaoce za nešto, ona je lepo uradila moj posao i hvala joj na tome, ja ću za to vreme da čitam Deže Kostolanja i super. Mislim da je jednostavno... Ne, to... Pa eto nešto da ovih dana... Baš njega, Tako da mislim, i u tog kontekstu naravno zavisi čime ćete se baviti i na koji ćete se način baviti. Mislim, jeste, i zavisi, to zavisi naravno da delimično neke vrste samorazumevanja, šta ko se bavi pisanjem o knjigama, šta ko smatra, to isto ne može niko da ima univerzalan odgovor, šta ko smatra da je uopšte njegov posao, njegov motiv, zašto to uopšte radi. Ja moram pisati da se neko moje osjećanje to hedonističko krajnje. I ako to hedonizma nema u čitanju, pa onda i u pisanju, da je meni to onda dosadno, da me to elementarno smara, da ja ne osjećam da sam ja došao na svet sa tom misijom da svako džubre ovog sveta proglasim džubretom, da bi to sad nekom, mislim da to apsolutno ništa ne znači, tu vrstu erosa negativnog istrošiš na vreme i onda shvatiš da jednostavno previše je toga dobrog, o čemu bi se možda moglo nešto dobro napisati, možda. Meni je to tako, nemam ništa protiv drugog pristupa, ali to zavisi od senzibiliteta, šta znam, meni je pisanje o knjigama samo jedna od stvari kojima se bavim i ja tu vrstu negativnog naboja, negativističkog, istrošim na ove velike političke priče, pa za ovo ostane samo išto kako ostane užitak. Ja, eto, sasvim super. Da. Pošto ne pišemo politiku. To je takođe legitimno. Bilo je postavljeno pitanje koje su tu vrednosti na kojima se može zasnovati sud. Dakle, ova vrsta, da tako kažemo, malog, fluminantnog razgovora koji se zaključio za pitanje prosuđivanja književnih dela
pogađa tu činjenicu, dakle, da jedna vrsta krize prepoznavanja i utvrđivanja drugih poetičkih osobina nekih književnih dela po kojima bi ona bila prosuđivana. A to nije sasvim nemoguće. Recimo, prošle godine je Žili dodelio nagradu Bernardijevoj sobi Tišmine. Tvoja knjiga je... Bezmene? Naravno, Ljilja Šap je glasila za knjigu koju ja izuzetno cenim i to je njen gest koji lepo govori o njoj i pokazuje čestinu njenog suda. Oda manjem zlu Voja Čalanovića, koja je jedna od nesumnjivo najboljih knjiga prošle godine i da Voja Čalanović nije već dobio Nobelinovu nagradu, evo ja ću da spekulišem, ko zna kako bi to prosuđivanje na kraju završilo. Ali bez obzira na to, dakle, Tišmina knjiga je knjiga koja sasvim sigurno neće pogoditi književno interesovanje nekog najvećeg dela publike. Takođe, ne može se reći da je to knjiga koja u sebi nosi sad neku veliku narativnu energiju i da je ona propulzivna. Pre bi se moglo reći da knjiga doživi neku vrstu kolapsa te narativne energije još i dok se razvija i dok se izlaže. Ali za razliku od ovih naših priča o političkoj ideologiji, ta knjiga ima jednu drugu vrstu ideologije i to je sad, da tako kažemo, red na mene da zamolim za istu ovu vrstu tolerancije sa kojom smo tražili da govorimo o demokratiji pa da je procenimo kako ona jeste. E tako dopustite dakle, da je ovom polju ideologije ne postoji samo da dakle, utilitarna politička ideologija, nego da postoje i druge vrednosti koje se mogu ideološki ocenjivati i procenjivati, ali ipak to nikada nisu. Ja moram sam da sprekinem, izvinjam se, što zaista nikom, mislim, Teofil, sasvim izvesno, a ni ja, niko nije govorio o utilitarnoj političkoj ideologiji. Dakle, to je onako, ako je nešto strano Teofilom u pisanju, a Boga mi i mom, to je utilitarna politička ideologija. Dakle, izvinjam se, sam sprekinem. To vi smatrate, a ja i dalje... Dobro, to je drugo, mislim, ja mogu da smatram, ali vi izvolite, izvinjam se, sprekinem. Ta vrsta ideologije bi se, ako već hoćete da bude to ta reč, mogla nazvati nekom vrstom estetičke ideologije. Kad čovjek počne da čita, dakle, ovaj Tišmin roman, on vidi da taj roman veoma mnogo polaže na to da se spram jednog razorenog društva, jedne slike života koja, kako bi se reklo, nema u sebi neku veliku pogonsko gorivo privlačnosti i empatije, demonstrira snaga te ideologije preko te sobe, njene estetike, vrednosti koje ona predstavlja i načina na koji ona u jednom takvom razorenom društvu pruži na horizont utopijske nade. Taj roman prema tome unutar sebe gradi jedan horizont estetičkog spasenja i taj horizont estetičkog spasenja izvinjava roman čak i za one stvari koje su u njemu tehnički nedovoljno dobro izvedene, među koje spada, na primjer, i prilog raspravi o tome kako se osloboditi ekskremente u srpskoj književnosti, gde čitav niz knjiga, od kojih neke redom nagrađivane Ninovom nagradom, raspravljaju o problemima kanalizacijnih instalacija u srpskim civilizacijskim okvirima. E, s jedne strane stoji dokle fascinacija nisko-mimetskim i njene konsekvence, sa druge strane postoji dokle jedna ovakva vrsta dakle, estetičke perspektivizacije i više neću ni nazivati ideologije, nego ću zvati jednom vrstom estetičke ideje koju sam roman u sebi projektuje. I ako govorimo sad o vrednostima, evo ja vam nudim dokle da gledamo tu vrstu vrednosti. Da gledamo one vrednosti koje imaju u sebi estetičko zasnivanje, koje same sebe prikazuju dakle, kao književnu vrednost, koje tu svoju književnu vrednost mogu da legitimizuju dugom istorijskom putu od oko 2000 godina na našem civilizacijskom krugu, a zašto ne i proširiti taj civilizacijski krug, i da onda unutar takvog jednog horizonta trajanja umetnosti kao čovekove sposobnosti i mogućnosti vidimo horizont onih vrednosti koje umetnost konstituiš. Takvo mišljenje o književnosti ne bi imalo nikakvih teškoća sa tim da se razabere u osnovnim parametrima nekih književnih dela i njihovim vrednostima. U takvom mišljenju vi biste znali šta dakle spada među niže registre, šta spada u žanrove koji su na rubu književnog polja ili sasvim izvan toga polja i šta spada dakle neku jeftinu, priprostu, draž, petparačke literature, kakva draž je postojala i u drugim vekovima, pa se ni u tim vekovima, a ni do danas petparačka literatura nije nametnula kao obrazac i kao model književnosti. Niti se nametnula književnost koja ima političke ambicije i ciljeve, niti se nametnula petparačka književnost, nego se nametnula književnost koja je umetnost. I neka ja budem jedan starinski čovjek koji je iz 19. veka, koji ponavlja to da postoji književnost kao umetnost i da se ne svodi ni na kakav kontekst, okolnosti, prilike, na to ko što radi i gde, nego se svodi na to da li ste vi verni književnosti za ovih 25 vekova naše književnosti ili niste verni toj književnosti nego nečem drugom.
Dobro, ja sad neću reći ono što se podrazumeva, a to je da opet imamo primer falsifikovanja, jer niko nije ni rekao da se ona svodi na kontekst društveni, istorijski, ideološki, bilo koji, nego da to jeste jedan od aspekata o kojima sudimo kada sudimo književnost. Naravno da se ne svodi. Ali generalno smo najviše pričali o kontekstu. Pa to je zato što to su te teme najslađe. Ali gde je tekst? Za svađanje. Tekst je all around. Tekst je kad sedimo oko kuće i čitamo. Ne možemo, mislim, znaš, on je povod svemu. Ali to je književnost, šta je zapravo ono? Ne povod, sve to, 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 tekst je književnost. Govorenje o književnosti je također tekst. Dakle, ne izlazimo iz teksta ni u jednom momentu. To jest, nije književnost Teofile povod, nego cilj. I tu se ti ja radikalno razlikujem. Aha, dobro, okej, važno. Ti si, čekaj, ti si cilj, a ja sam povod. Pa ne. Za mene je književnost cilj. Za mene je književnost cilj. A za mene je povod. Ne, sad si rekao to, ja inače ne mislim tako o tebi. Ja mislim, dakle, drugačije kod tebe se mogu naći... Pa ja mislim da je za mene cilj ako tako posmatraš stvar. Ako ćemo da formulišemo... Ne, ali ja nisam razmišljao pre svega o tebi, ti si oba puta reagovao momentalno kao da je sve što ću ja reći namenjeno samo tome kako je ocenjeno što si ti dodao. Ja govorim ovde o književnosti, usput komentarišem i druge delove ove diskusije kao što to je obično. Na tome moje izlaganje nije bilo namenjeno tome da oceni, dakle, nikakav tvoj sud, nego da pokaže kako ja vidim proučavanje književnosti i mišljenje o njemu. A apropo, dakle, odnose prema književnosti, ti ja smo već vodili jednu polemiku, možda ćemo neku drugu, u kojima se vidi razlika naših pogleda na književnost. Tačno, to je polemika u kojoj sam, čiji povod je bio jedna knjiga Gorana Petrovića, koja se zove Tičarnica kod srećne ruke, koja je dobila Ninovu nagradu. Ja moram priznati da nemam visoko mišljenje o toj knjizi, a pošto sam bio greškom glavnog urednika Nina, bio sam u Ninovom žiriju te godine, pa sam ostao u manjini, bio sam preglasan, sam o svojeg vrstu, ajde da kažem, tako dužnosti, da objasnim zašto ja eto nisam glasao za tu knjigu, pa sam pisao neke stvari koje, eto, možda nisu bile preterano pohvalne za tu knjigu i za njenog pisa, i onda tu sam, valjda, možda spomenuo i Jerkova ili nisam, imenom, ne sjećam se više, u kontekstu opšteg, sveopšteg oduševljenja tom knjigom od srpske književne kritike i tako dalje, što je opet legitimno, ali legitimno i moje pravo da kažem da se čudim tom oduševljenju. I onda sam kao odgovor dobio, dakle, u svemu tome nije bilo apsolutno nikakvog političkog diskursa, niti bilo čega, a u odgovoru sam dobio Coca-Colu, McDonald's, sva ona opšta mesta takozvane kritike, takozvanog globalizma, u kojem sam iz nekog razloga ja prepoznat. Možda sam prepoznat i sa pravom, ali ne u tom kontekstu, ne u kontekstu priče o Goranu Petroviću, niti bilo šta. Tako da kad bi se tako čitalo, tvoja je kritika, moje kritike bila vrlo eksplicitno ideološka, a nije moja kritika. To nije tačno, ali da svom ljudi se pročitati... Pa postoje arhivi, pa lako je doći do toga. Naravno, Ajmo dalje. Da li publika ima, odnosno neko želi da se uključi u razgovor? Htio sam nešto da kažem, ali nikako da dođem do reči. Pa da, stvarno, mi koji smo ovde pozvani da govorimo, mi stalno govorimo. Stvarno nije u redu. Ja se duboko izvinjavam u ime svih nama. Ne, nego vi ne poštite jedni druge prilikom govora. Ne bismo sedeli ovde da ne poštujemo jedni druge. Izvoli. Evo što da kažem prvo o srednjem veku dve rečenice. U isto vreme, kad je Pariman Gardano Bruno, Kolumbo je podneo, da kažem, svoj projekat vladi Portugalije. Nije tako. Dobro, da nije tako. Ovo je bilo ovo pre jednu momentu. Malo kasnije ili malo pre sve jedno za ovo što želim da kažem. Vlada Portugalije je imala, njihov kralj je imao savet matematičara, koji je odbio projekat Kolumbov, rekavši da to što on želi, da oplovi zemlju, nije moguće jednostavno njegovim proračima, pošto on ne zna da izračuna koliki je obim zemlje, jer oni su znali tada obim zemlje. Znači, srednji vek nije baš tako, to je ono crno-belo. Pa niko od nas nije ni rekao da je mračni srednji vek, da za Boga, te to ne... To mi se ne bi moglo desiti. Druga stvar koju sam htio da kažem je sledeća. Čitan ideološki
Ljiljo bar može sad da navede 10 romana koji su ideološki nagrađivani ili sa nekim ideološkim predznakom i parametrima. Mogu ja prevati. Da nije uvijek na primjer. Godinu. Pa dobro, ja sam... Vidim, mladi pisci, mladi kritičari, dolazi u žižu interesovanja javnosti. Samo ako njima pišu sa ideološkim predznakom ili oni daju unapred svoje političko mišljenje. Tako je u žižu javnosti ušao i Dan Orlić. Do tada nisu baš nešto razmišljali o Dan Orliću, dok nije u Parizu nešto radi ideološki. Sjetite se pa, evo to li... Sjetite se, razmišljate. Onda nikad nije. Osudili smo, to je ne, osudili smo osudu srednjeg veka, ajmo sad. Okay. A me interesuje da me kaže šta bi bili recimo hipotetički kriterijum ideološki kriterijum? Koji su to kriterijum? Ako hipotetički prihvati od ona postoje, koji su to kriterijum u koji ona tumači neko da? Čekaj, ja nisam uopšte nikada sebe smatrao ideološkim kritičnim, to je, mislim, meni nametnuto kao... Sad si sam rekao. Pa ne, ja sam kažem da kritiku, da književnost čitam i ideološki u kontekstu, naravno, ali mislim, ne smatram sebe ideološki kritičnim, ja sebe smatram manje ili više, mislim, to ne mogu ja da kažem, ali to kažu ljudi koji me čitaju ili me ne čitaju, vole ili ne vole, pouzdanim čitaocem. To je ono što je moj zadatak. Ja sam tu da za one ljude koji će otvoriti taj tekst i koji će ga pročitati, nešto uradim unapred, da im preporučim ili ne preporučim. Dakle, ja nemam nikakve ni hipoteze, ni ono blagu vezu šta će me sačekati kada otvorim prvu stranicu knjige. Dakle, ja nemam, ne prilazim knjizi kao unapred, već sa nekim sudom. Dakle, ali čitam, što je nevino čitanje to? Ne, ne, pa dobro, ja ne kažem da sam ja nevini čitalac. Ja sam se govorio o kriterijima. Ja sam rekao da ti sad unapred uvaša ne govoriš. Znači, ako stoje tedeški kriterijum, što ja ne. O, šta bi bilo kakvim kriterijom za ideološko čitanje? Kao, znači, pazi, jedna je stvar, ako ti u knjizi nađeš neku ideologiju ili tešku priču, to je ono možda pričamo o tom. No, ja u svakom knjizi, ali ja u svakom knjizi nađem određenu ideologiju. Ja mislim, to je rekao, nemaš tedeški kriterij. Imaš napred zadat kriterijum, mislim da je to najveći problem. Ja nemam uopšte napred zadat kriterijum, nego prosto čitam pa vidim šta mi se otvara. Mislim, knjiga se, to je, mislim, znaš, to je isto kao kad, nemam pojma, gledaš film ili, mislim, na kraju krajeva nešto ti se svidi, nešto te radi ili te ne radi, radi ti na određen način ili ti nešto smeta zbog određenih stvari. Dakle, ukoliko se radi o knjizi koju ja, mislim, izvinjavam se, stvarno glupo sad se govorim, kažem, ideološki čitam, a neću prije o tome da pričam, možda to ne mislim da to radim. Dakle, mislim, ako mi se knjiga svidi, svidi mi se, ako mi se ne svidi, imam svoj razlog zašto mi se nije svidela i u određenim slučajevima čini mi se da ona na neki način potvrđuje ili negira određene vrednosti do kojih ja držam. A dobro, ako kažeš da je svaki književni tekst, odnosno svako književno delo ideologije, a šta onda podrazumevaš pod tim ideologije? Pa upravo to što je Teofil rekao, svetonazor u kontekstu društva u kojem živimo. To je ideologija? Pa naravno. Pa sigurno nije partikularni interes i političkih strana. Mislim, super bi bilo kad bi bilo tako, onda bi se svi lepo legitimisali, ja sam DS, Teofil je, nemam pojma. Sad neka druga stranka, DSS, okej, svaki ima pravo da bije, lađe, ja još budem onda, šta znam, stranka seljaka i radnika, mislim, bez veze. Mojem? Marijan Rističić. Marijan Rističić, da, ja još budem Marijan Rističić, mislim, zaista to. Pa ne, ali to on prouzrokuje, šta zapravo cepici manifestu pred, a on je zove stranke, ja uopšte ne znam koji su vaše stranke, niti me to zanima, mislim, ja sa strankama ne bojim, da se bavim strankama, bio bih politički analitičar, nisam politički analitičar, ja sam knjižni kritičar. Nekom se to sviđa super, nekom se ne sviđa super isto. Ma ne, ali pazi, bio ne bio politički analitičar, mislim, o našoj javnosti književnoj i političkoj, zato možeš svašta gadno da kažeš i bitiš u pravu. Ali jedna od retkih stvari koje stvarno ne postoje, to je da se pisci gledaju na taj način iz koje su stranke. Gledaju se možda u nekom smislu nekog generalnog svetonazora,
da li nacionalisti, liberali, levičari, ovakvi, onakvi. A sad ti gledaš, pa da li neko razmišlja da li je, ne znam, Vava Petković, da li on ima člansku kartu DS-a ili Lige, ili nema ni jednu, ili ima neku, mislim, ili ne znam, da li je Basara je promenio 65 stranaka, mislim, pa je on sve vreme Svetislav Basara, mislim. Ne, to, nije to baš, da, nije to baš sad, to mislim, kažem, svašta se može reći, ali baš da se kod stranke gledaju pisci kod nas, dokle što smo došli, možda ćemo doći, ali... Evo, ja ću prvi da počet. Ajde. Uđa smo do toga da li može ženosti. Ali ima tu još jedan problem od te vrste, kako bi se rekao, tog ideološa koje nije svesno sebe. Mene to podsjeća na jedan primjer koji svi dobro znamo iz svakodnevnog života, iz nekog svakodnevnog diskursa, pošto je, naravno, to, politika je jedna od stvari koje se svi razumeju, jeli, i svi imaju mišljenje o njoj. Pa, recimo, često će čuti ljude od takozvanog prostog sveta pa do još takozvanih intelektualaca, kad govore o političarima, o politici, pa kažu svi su oni isti. Kad kažu svi su oni isti, oni pokušavaju da se legitimišu kao neki neideološki ili nadideološki presuditelji koji baš zato što su nadideološki, kažu svi su oni isti. Ali iskaz svi su oni isti je veoma ideološki iskaz. I on proizvodi određene društvene posljedice. Dakle, on je tako, on ne može, on pokušava da iz toga jeftino se izvuče, a zapravo je duboko u toj istoj sferi iz koje se tobože izvlači tom floskulom, svi su oni isti. Dakle, sve naracije su iste, sve priče su iste, svaka politika, svaka stranka, svaki pokret, svaki pojedina, sve je to isto, sve je to jedna primordijalna kaša lopova i prevaranata i mi smo se legitimisali tako, tim iskazom, kao oni koji su iznad i izvan toga. Pa nismo, samo nam se čini. Problem je tome što nismo svesni da, ako kažemo da su svi isti i nismo svesni da je to ideološki iskaz, onda je to problem. Onda je to problem, da. To govori o ideologiji danas ili neimanju ideologije danas. Ili o konfuziji. Ili o konfuziji. Da. Niko ne zna gde moje mesto. To su malo konfuziji. Pa dobro, mislim, živimo u jednom tranzicionom društvu koje se izgubilo. To je globalan fenomen, nije to samo. Slažem se, kod nas je to, verovatno, ima svoje specifiku. Ok, ima li još neko pitanje? Što? Okay, onda završim. Onda da počnemo. Da. Evo, samo bi se ja zahvalio u ime Srpskog knjižnog društva što ste dolazili u ova tri utorka. Zabavio bi se večerašnjim gostima i ovih koji sad nisu tu i nadam se da je ovo samo početak jednog divnog prijateljstva. Jednog divnog prijateljstva i jednih lijepih književnih, pa čak i svađa, zašto da ne, ali prije svega rasprava. Drago mi je što smo večeras ovako lijepo razgovarali i kažem, nadam se da ćemo u narednom godinu da razgovaramo još više. Slobodni ste da predlažete teme, da organizujete programe, ova sala je otvorena za sve. I samo još da kažem da narednog utorka, meni se čini da će to biti u 7, a vas bude u 8, nemojte mi uzeti za zlo. Ugostit ćemo naše prijatelje iz Hrvatske, tu će biti Mani Gotovac, Delivi Visković, Andreja Pisac i ime četvrtog pisca koji još nam nisu javili. Andreja je treći pisac. Ali verovam da to neće biti ni Markaš, ni Gotovac. Ok. Dođite u narednog utorak, hvala. Na ništa što ne znam. Da li mi u stvari znamo da čitamo i možemo da čitamo nešto što nazivamo književnim tekstom, odnosno književnim delom? Borimo se od 20 i nešto vekova da pročitamo neki književni tekst kako treba.
držim da smo po neki tekst ponešto i pročitali, ali još uvijek nijedan nismo pročitali skroz i to je najbolje što nam se za tih 25 vekova dogodilo. Dobro.